Pozdrav svim pratjocima kanala Oldtimeri i ljudi. Nalazimo se na vinariji Zvonko Bogdan. Ovo je ekskluzivna prilika. Prvi put smo dobili da snimamo na ovakvoj lokaciji. Ujedno se zahvaljujemo i njima što su nam dopustili. U prilici smo da snimimo dva automobila u vlasništvu Stipana Rudić-Vranića. Moje poštovanje, Stipane. Koji su ovo automobili, odnosno vaše čelične ikone? Pa jedan auto je Opel Olympia iz 50. godine, a drugi je Mercedes iz 55. godine. Oba auta su kod mene oko 14-15 godina. Kako su završili ovi automobili u vašoj kolekciji? Da li mi možete nešto više reći o tome? Prvo sam uspeo da kupim Olimpiju. Imao sam 3 Olimpije. Prve dve sam uspeo da prodam. I uzeo sam neke sitne pare i onda kad su došli po tu drugu koju sam prodao, da je odnesu, izišla je komšinica, jedna stara baka i kaže: moj sinko, sad si to prodao i više nikad nećeš kupiti takav auto. Ja sam ušao unutra i skoro sam počeo da plačem. Jer sam shvatio u stvari da je šta sam uradio i uspeo sam da nađem nju. I evo sad se družimo 15 godina i nameravam da je prodam jer malo ih ima sačuvanih. A za drugo vozilo? Ovaj drugi auto Mercedes, njega sam u Bačkoj Topoli uzeo od pokojnog čika Pere, stupara koji su zvali Pero Mercedes. Kod njega isto bio jedno 16-17 godina taj auto. Inače, taj Mercedes sa ovim Mercedesom je plaćena ratna šteta Jugoslaviji. U Srbiji ih ima otprilike oko 20, sad ne znam koliko tačno sačuvano. U Kikindi ima njegov brat koji je 20 brojeva šasije razlika, ali je u jako lošem stanju. Posle je prešao u privatne ruke. Znači, prvo je bio u Savezno izvršnom veću, pa je posle prešao u opštinu Ada, a posle je prešao kod čika Pere u privatne ruke. Tamo je bio 16 godina. Par godina sam išao kod njega, nikad nije hteo da prodaje i onda jednom jako je bio bolestan, ostario je čovek i ipak je odlučio da će prodati i onda sam ga uzeo. I eto, sad ga ja čuvam 15 nešto godina kod mene. Super, svaka čast. Da li mi možete reći šta čini ove automobile tehnički jedinstvenim? Pa svaki ima neku svoju, recimo ovaj Opel kad se pojavio se 36. godine na olimpijadi u Berlinu. Zato se i zove Opel Olympia. On je bio onda u to vreme jedinstven auto, nije imao šasiju, znači već je auto koji nema šasiju, nego ima tu novu polušasiju. I imao je još tako neke novitete koji su bili ugrađeni u motor i onda je, zbog toga je, mislim, tako eto, zadržao se, dugo se godina pravio, proizvodio. A Mercedes je interesantan, ovo je dizel Mercedes, bilo je benzinaca i dizela. Dizeli su sporiji i manje konjske snaga, imaju 39 konja, a benzinci imaju 50. I uvek su ljudi govorili pravi Mercedes je benzina, zato što su išli brže i sve, ali ovi dizeli su nadživeli benzince, zato što su mnogo izdržljiviji motori. I tako da uglavnom svi koji su sačuvali su dizel. Eto, to je. A razliku su vrlo jednostavno rešili po veličini točkova. Znači, benzinci imaju 15 prečnih točkova, a dizeli imaju 16. Zbog broja obrtaja, tako da su to tako jednostavno rešili. Pa ovaj Mercedes je pravljen da bude kvalitetan, da je ima lim, šasija, ono sve, da traje 100 godina, znači tako je pravljen. I eto, to je odlika. U ono vreme su tako radili te aute. Da. Da li mi možete reći kakve su bile te 1950. za autoindustriju, pošto su ova vozila odatle? Pa to je bilo posle rata, znači oni su imali dosta velikih tih problema posle rata i onda su u stvari sve te aute koje su prije rata počeli praviti su pokupili u što je ostalo pa su nastavili, znači sa tim starim modelima su nastavili. Znači ovaj model je počet praviti isto 36. 7. godine, ali je bio drveni i onda su oni nastavili tu proizvodnju do 49. godine je bio drveni, isti ovakav auto, samo drveni, malo se razlikuje karoserije. Posle su 50. već prešli na ovu limariju, da bude sve lim, da nema drveta. A isto se desilo i sa Olimpijom. Ta prva Olimpija je bila sa malo tanjim lajsnama i
a sada ima malo veće kad posle rata, zato što je fabrika, ovo je Adam Opel, znači Adam Opel je počeo 1860 i neke godine, počeli su sa šivaćim mašinama, pa su u porodici je otac imao 4 sina, pa posle njegove smrti najstariji sin je preuzeo fabriku i onda je počeo da pravi proizvodnju bicikla i tu su bili uspešni. I posle su prešli na aute, 910. Opel već imao auto, 910. godine. I posle su oni tu proizvodnju 37. 8. godine je ta Olimpija se bila kao super auto, se pojavila na olimpijadi, nastavljena je bila proizvodnja. U međuvremenu se pojavio Opel Kapitan, koji je jako liči na ovaj auto, samo je mnogo veći, znači ima 4 vrata i to su isto nastavili tu proizvodnju koja je bila, taj Kapitan je čak i bio nešto možda malo i luksuzniji od Mercedesa, jer bio je napredniji, isto imao, nije imao šasiju, nego je bio onako više, lakše je bio za vožnju. Sad, posle rata su podelili tu fabriku na pola su uzeli Amerikanci, pola Rusi. Sad kad su je podelili, onda je Amerikanci kad su preuzeli ovog Opela, onda je on dobio, Olimpija već ima te šire lajsne, prema američkim autima taj grill mu je već drugšije, malo, to se već osjeti da je uticaj Amerikanaca. A ovi Rusi što su uzeli, oni su od ovoga napravili Moskvić, ta prva serija, mislim dodali su još 2 vrata, pa ima 4 vrata i tako, nešto su menjali kod motora. Eto, to je neka istorija Opela. A Mercedes je, oni su isto posle rata su nastavili da rade to, eto, od drvene te aute. Do 49. posle su prešli na ove, do 55. 56. ima čak neki modeli su pravljeni 56. od ovih. Mislim, to je već bio kraj i onda je izašao taj novi tip Ponton. To je auto sledeći 180 Mercedes, zvali su ga Ponton zato što je izbačena šasija i kao premošteno je bez šasije Ponton, zato je i taj naziv Ponton. Motor je preuzeo od ovoga, taj dizel koji je, znači ovaj motor je super, nije zahtevan i sa tim autom se Mercedes u stvari najviše proslavio. Haubu nikad nisu otvarali, znači taj auto je non stop išao bez ikakvih kvarova, a jako je malo trošio, tako da. Da li mi možete reći kako su se tada, u to vreme, gledali ovi modeli? Da li su oni bili luksuz ili lako dostupni svima? Pa u to vreme ovo su najmanji auti, znači Opel Olympia i Volkswagen Buba, to su 2 auta koje su bili za niže staleže, kako da kažem, za nižu klasu ljudi. Da bi mogao svako da ga kupi, da ga koriste i tako to. Mercedes je, on je već imao veći, za veći nivo ljudi, ali ovo je ipak najmanji model, 170, znači imamo daleko veće i lepše aute, Mercedes što je pravio 540, pa 770, pa to su sve luksuzni Mercedesi koje mnogi nismo ni videli ovdje, mislim, ko se ne bavi tim nije ni vidio te aute. Ima li nekih zanimljivih činjenica o dizajnu ili inženjerskim rešenjima kod ovih automobila? Pa recimo kod Opela ima interesantno je to što ovaj auto nema razvodni lanac u motoru, nema zupčasti kaiš, nego ima od fiberglasa neke zupčanike koji plivaju u ulju i tako razvodi bregasto, mislim do bregaste taj razvod. To je recimo isto kao jedan novitet. Ako do Mercedesa je bilo taj novitet da je Mercedes 36. ubacio dizel, on je prvi fabrika koja je ubacila dizel u putničke aute, znači on je prvi počeo sa tim dizelima u putničkim i on je zadao neki standard, ne znam, taj standard i dan danas kod tih dizela nije puno menjano. Ne znam, radilica 5 ležaja, sve to, mada je u 3 prvo rađeno, ali posle su 5 hod klipova, predkomore, sve su oni to doterali. I to je radio OM za Mercedes, fabrika OM je radila i te standarde i dan danas su broj 1 i kod današnji auto. Da li mi možete reći kakav je osjećaj voziti auto stariji od 70 godina? Pa dobro, kad su ovi auti pravljeni, onda nije bilo asfalta, bio je tucanik i kaldrma, šta da ti kažem, zato imaju veće točkove, znači imaju 16, 15 točkove, baš zbog tih rupa i svega toga. Pa osjećaj je
Lep je osjećaj da ga vozi čovjek zato zbog ljudi koji te posmatraju, što je auto interesantan, a s ovim autima ljudi ne vide tu neku zavisnost, ne zavide ti, nego onako ga gledaju s nekom ljubavlju, nostalgijom, šta ja znam. Eto, to ti daje onako neku lepotu, ali dobro, nije ga lako voziti, mislim, ne znam, Opel ima 3 brzine, sve su doboš kočnice i kod ovog isto doboš, nema ABS, nema servo, nema klimu, nema ništa. Šta vas najviše iznenađuje kod ovih automobila u poređenju sa novim modernim automobilima? Ovi auti recimo nemaju plastike, plastika je počela 55. godine da se proizvodi. Citroen je poklonio, fabrika Citroen je poklonila češalj plastični kraljici Engleskoj. Ne znam da li to znači, to je bilo prvo plastični proizvod. Pa tako su pravljeni da može sve uglavnom da se popravlja. Znači nekad su pravili aute da svaki deo može da se popravi. Eto, to nam je neka sreća kod ovih oldtimerista, da možemo neke stvari popravljati, a kod novih se to baca i tako je pravljeno da ne možeš popraviti. Zaštićeno je sve na neki drugi način, tako da bez fabrike, a možda je to i bolje jer je sigurnije i sve je to ovdje ipak onako sve je to jednostavnije i skromnije normalno. Kažite mi koliko košta održavanje ovih automobila? Znači mislimo na registraciju, gorivo, rezervne delove. Pa registracija je kao kod drugih putničkih auta, znači nema nikakve privilegije. Rezervni delovi su za Mercedes su baš skupi, znači, ali to je interesantno, za Mercedesa se može kupiti skoro svaki deo. Sad, za Opela nema ni jedan deo, tako da, pošto je ta fabrika rasformirana posle rata, to je haos sa tim delovima, pa jedino preko poznanika i od tih starih koje možeš da popravljaš, eto, to je što više kupuješ tih starih delova, pod njih popravljaš, praviš i tako. Kako se menjala vrednost ovih automobila tokom godina, znači od početka proizvodnje pa do dana današnjeg? Pa oni su imali taj svoj neki put, znači ovi auti nisu čuvani u vitrini, nego su voženi jedan i drugi maksimalno i došli su do nekog svog kraja. Negdje su bili bačeni, zatureni i posle opet je neko to uzeo pa ih ponovo počeo praviti i sve. Znači došli su do skoro nule vrednosti i onda su opet krenuli da se ulaže u njih da bi postigli neku vrednost. Sad ta vrednost od tih auta, to je jako interesantno. Recimo sad primjer, kažemo da ovaj auto vredi, ne znam, 20.000. Sad da li dođe neki gospodin i da 20.000 i vozi se 5 puta godišnje i vozi jedan auto koji nema nikakve uslove, kako da kažem, niti ABS, niti ništa u odnosu na današnji auto. Ili će za te pare uzeti možda najnoviji auto pa će se voziti kulturno, imaće klima, uređaj, uživaće, moće da putuje gde god želi. A s ovim autom ne može baš da ide daleko. Znači on ima, upotrebna vrednost mu je mala, jedino estetska, mislim, i kako da kažem, istorijsku vrednost ima neku. Tako da te cene koje mi gledamo u tim nekim katalozima sa nekim velikim nulama, ja to ne, mislim, to je daleko manje, onako, realno, kad bi to čovjek, kad treba da ga proda, onda daleko manje je njegova vrednost, niža je. Da li su ovakvi retki automobili dobra investicija? Ne, ovo nisu retki automobili, mislim, ovo su jako, kako da kažem, pričali smo o tome da je ovo neka niža klasa oldtimera. Sad o tim malo skupljim i vrhunskim vrednostima, znači možemo pričati o tome. Recimo najvredniji i najviše su cenjeni Bugatti, Ettore Bugatti je imao, on je uvijek bio korak ispred svih, i Bentley. Znači te dve fabrike su bile fantastične. Bentley je radio proizvodnju isto motor bicikla, ali je u toj svojoj proizvodnji otkrio tu leguru mešavine kod proizvodnje klipova, znači da bude što lakši i što izdržljiviji, ne znam koliko aluminijuma i tu je on postigao takvu napredak da su njegovi motori uvijek pobeđivali. Posle je prešao na motore i tu isto fantastično je išao, dok u jednom momentu je ušao u krizu i onda ga je kupio Rolls-Royce koji dan danas koristi Bentleyeve motore. A s druge strane, Bugatti, oni su to sve filigranski radili, oni su 28. 9. godine imali motore sa 3 ventila.
u Bregaste. Zanimljivo. Znači, imali su aluminijumske točkove, imali su 250 konja u ono vreme. Znači, mislim, nebo i zemlja, oni su bili jako ispred. I dan danas su ti auti, drže tu tradiciju, Ettore Bugatti. Mislim, uzo ga je, ne znam, Volkswagen ili ko, tako da. U stvari, sin od Ettore Bugattija je nacrtao taj Bugatti Atlanta 57. To je ikona, kako da kažem, to je ikona automobila. On je napravio tako lep kupe iz 3 linije, iz 3 poteze. Znači, 1, 2, 3. Poslije naćemo tu fotografiju da vidiš. Znači, to je njegova karoserija je od aluminijuma pravljena. Znači, auto je bio ispred vremena 100%. Da li mi možete reći za vaša vozila, da li su oni učestvovali u nekim zanimljivim događajima, filmovima, serijama? Šta nam možete reći? Da, jesu. Učestvovali su u par filmova. Recimo, Opel je učestvovao u filmu, u Somboru je snimljen film Porajmos. To je nešto snimljeno Jevrejima, pa je učestvovao u tom filmu. Pa onda ima, ne znam, otvaranje filmskog festivala, pa su se vozili poznati glumci. I eto tako, već je prešao u neku tradiciju, 5-6 godina uvijek idemo u Sombor kad je filmski festival i onda na glavnoj ulici se uvijek voze poznati glumci u ovom autu. Prije, ne znam, 2-3 nedelje sniman isto jedan film u Subotici, Ruka pravde, koji se dešava u Argentini, pa isto je auto je bio u tom filmu. Mislim, učestvuje kao statista, kako da kažem, mislim, glumci se nisu vozili u njemu, ali je učestvovao u tom filmu. Kakav savjet dajete onima koji sanjaju o sličnim automobilima ili o sličnom autu? Ja sam upoznao jednog gospodina, u stvari, on se zvao Đenđeš Jožef, on je iz Mađarske. Taj čovjek je imao, evo sad kad kažem, to je istina, znači čovjek je imao 220 motora i jedno 180 auta. I on je živeo i dan danas, mislim da imaju tu kuću, to je pored Segedina, mjesto se zove Kištelek, kad se ide prema Pešti, sa lijeve strane zadnja kuća, sa ogromnim dvorištem i travnjakom i ti auti su bili složeni tako, jedno pored drugog, on je kosio travu i to je bilo izložbeno. Kao kad uđeš unutra si prvo pogledao te aute i posle si ušao u hali, a u hali je držao 20 auta koje su bile vrhunski. Znači čovjek imao Rolls-Royce kabrioleta sa crvenim slovima Rolls-Royce, znaš šta to znači? Da su vlasnici bili živi dok je taj proizveden. Sad su svi imaju crna slova, umrli su. Da. Čovjek to ima, pa onda imao Bentleya, pa je, mislim, jako dobre aute ima. Nažalost, on je preminuo. On je preko 50 godina skupljao oldtimere. Dolazio je često kod nas kući. Uveče je dolazio u 10 sati. Uveče noću. I onda je uvijek znao da žene su, kako da priđe ženama, pa je uvijek donio lepe kolače moje gospođe i onda ona je bila sretna. I onda je rekao, kaže, aj sad idemo za Novi Sad. Pa kaže, sad je 10 sati. Kaže, pa to je dobro, kaže, idemo kod nekog gospodina, onda kad stignemo bit će ponoć, kaže, onda je sigurno kući, onda će da ga budi. I on je obilazio tako Rumuniju, Srbiju, on je sve aute znao ovim okolnim zemljama. Svaki dan je to obilazio i sakupljuje te aute, on je gledao koji su ljudi, koliko godina, kad će to prodati. I tako je on napravio tu veliku kolekciju. I on je sam rekao da je to jedna velika bolest, i da smo zaraženi s tim i to ti je isto kao neka, kako da je nazovemo, nije kocka, nego eto strast jedna koja je jača od čovjeka i onda eto. Znači što se tiče mladih da prate oldtimere gde završavaju, da prate vlasnike, jel? Pa da eventualno pokušaju da ponude neku svotu. Ako imaju takvu neku ljubav, znači to je, imaš puno odricanja da bi, eto ima taj auto, šta je, to je jedna velika ljubav. Naravno. Ali ima tu i prednosti, znači kad se družiš, ta druženja su meni jako lepa, pošto upoznaš puno ljudi raznih interesovanja, raznih škola, raznih nivoa, raznih svega i onda kad vidiš tu svu celinu, a samo ovo svezuje ta jedna ljubav, da li prema jednom autu, recimo kao sad ti voziš Renault 4, ja imam iz Spačeka, to je sve krenulo od tog Spačeka. Ja sam bio u Citroenu, znači skupimo se nas 200 ljudi, od toga je 99% sve Spaček i samo su različite boje i mi imamo temu čemu da pričamo, da se družimo i bude lepo.
Kod ovih oldtimera već ima neke zavisti, ovaj ima ovakav auto, ovaj ima ovakav, znači tu se gleda u oldtimerima da imaš što ređi auto i što starije godište. To je neka veća strast, to bar meni tako. Onamo je nekako više druženje, drugarstvo neko, onim drugim klubovima, mislim. Planirate li proširenje kolekcije? Pa ne, ja bih volio da ovo što imam da završim, ali ni to neće uspjeti, pošto tu financije treba dosta. A i vremena i živaca, tako i snage, pa ne. To što imam kad bi završio bio bi presretan. Znači ja sam nakupio meni dosta tih na lageru koji me čekaju da ih radim. Da li mi možete reći koji je neki najneočekivaniji kvar koji se desio na ovim vozilima, ako ga je uopšte bilo i kako ste ga uspjeli otkloniti? Pa vidi, ovi auti se konstantno kvare zato što su uglavnom ti delovi već dosta potrošeni i onda i praktično non stop se i popravljaju, kako da kažem. Zato ih najbolje da ih jedan čovjek vozi, onda ga toliko upozna već da na kraju postane mehaničar na neki način. Da. Svakake stvari su mi se dešavale, znači, evo recimo na Olimpiji sam imao problem sa AC pumpom koja ima tu membranu i ima od tog fiberglasa te male ventile i ti ventili su udarali godinama u taj jedan mesingani podnožje. I taj fiberglas je u tom mesingu napravio jednu malu kao udubljenje i onda je to propuštalo gorivo. I onda kad se zagreje ta AC pumpa, ona propusti gorivo i onda taj auto ne dobije gorivo. A baš ono kad ti najviše treba, onda taj auto stane i onda ti ne znaš šta da radiš. I posle par godina smo samo to malo ušlejfali, evo i dan danas radi. Sa 2000 šmirgom smo je malo ispolirali te ventile i ono radi. A kod Mercedesa mi se dešavalo recimo kod kočenog cilindra, znači auto je ispravno sve podešane kočnice, ti ga voziš i sad on ima zatvorene felne, nema hlađenje, tako nisu to znali da se hlade doboši. I ti malo više kočiš i ono se greje to ulje i onda se stvara neki nadpritisak i stalno pedala od kočenice počinje da se podiže i nema onaj slobodan hod i počinje da se koči, sama auto počinje da se ukoči. I ne znam šta da radim. Godinama, isto 2-3 godine sam se patio s tim. I posle kad sam nabavio knjigu, fabričko original, tamo piše ima jedna mala rupica u cilindru, sa iglom je trebaš ovako malo, ne znam, svaki pola godine da se pročisti. I kroz tu malu rupicu se u stvari rastereti ovaj kočeni sistem. Znači, strašno. Kao neka vrsta vazduširanja u suštini. Pa nije vazduširanje, nego on ti kad mu stisneš, onda kroz tu rupicu se vraća to ulje samo, sam sebe rastereti. Mislim, u ono vreme, eto, imali su takva rješenja. Sad kod novih ne znam kako bi imao, verovatno, ali neki bolji sistem. I tako, i bilo je svega. Da li vas ovi automobili vezuju za neka porodična sećanja? Pa da, kako da ne, Ćerka ih je vozi, sin ih vozi i tako. To je žena vozi, svi. To ti toliko navikneš na njih, ono da kao ljubimci, kućni ljubimci, to je. I onda čovjek se veže i on, ne znam, uvijek ih paziš, ono gledaš, čuvaš i kad odeš negdje na izložbu ne možeš ih ostaviti, ili ljudi žele da sednu unutra, ne znam, da se slikaju, ali ajde u redu, to meni nije nikako problem, nego kad puste decu, pa deca odmah, volan, sve to je sad, ja recimo, ona ručica za migavce, za to ne može nigde naći kad mi se to slomi, ali slomili su mi 2 puta, tako da sad više nema ulazak, klinci ne mogu da uđe unutra auto. Slično sam i ja imao na Renault, jednom sam ostavio otvorena vrata i puštao sam tako decu i deca mahinalno se hvataju za ručicu žmigavca, Bog i sreća nije pukla, ima se nabaviti, ali već posle toga jer džabe jednostavno ne razume, oni su mali. Da, oni su mali, nisu krivi, ali to je to. Koja vam je reakcija prolaznika ili publike ostala onako najupečatljivija ili najzanimljivija do sada? Imao sam svakakvi doživljaje, recimo jednom sam bio u Novom Sadu na jednoj izložbi i došla je jedna žena, tako srednje godine, i kad je vidjela ovaj auto počela da plače i to baš onako jako je plakala, meni je to jako zbunilo. Nisam znao kako da reagujem, ne znam šta joj se desilo odjednom i onda onako sam je malo smirio pa smo počeli pričati i onda ona kaže da oni su imali takav auto i
posle očeve smrti ovaj auto je ostao imala je brata, znači otac je ostavio auto sinu i ona se udala, otišla iz kuće i sad sin se oženio i sad snajka nije volila taj auto, bio je stari normalno, oni su kupili novog Fiću, stavili su ga u garažu, ovog su šutnuli napolje u dvorište i onda ona kaže to nije mogla da prežali, kaže taj auto očev je tako završio bez veze kao eto. Da li ove automobile vozite zimi i kakva je njihova vožnja po kiši i snegu, eventualno ako ste vozili nekad, kako se ponašaju? Pa zimi ih uglavnom ne vozi se, oni su u garaži. Pa i leti ih retko, mislim ne tako često, možda godišnje 10-20 puta da ih vozimo. Uvijek se sećam da jednom ili dva put sam ćerku odvezu u muzičku školu, baš kad nisam imao drugi auto, onda sam otišli s oldtimerom. Znači nikako ga ovako ne koristim za svakodnevnu upotrebu, ne nikada. Uvijek ih čuvamo jer nema delova za njih i onda čovjek izbegava što manje da ih vozi. Da li postoje neke najčešće zablude ovim automobilima, na primjer, nemoj ih voziti, nepouzdani su, teški su za održavanje, nepraktični? Da li ste već naletali na nešto slično? Pa da, to je bilo. Ili obično pitanje kao koliko ovaj juri, ne znam, koliko ide na sat, pa to je neverovatno, kao tako malo ide na sat, pa ima toliko malo konjskih snaga, niko ne zna da nije bio autoput, nego bio tucanik prije 50 godina, znači ovi mladi, oni to, mislim, dobro i ne znaju tu istoriju, šta znam, tako da, znači 27. se pojavila su se te svetlosne grupe, prije tog su bili oni fenjeri, šta ja znam, na gas i sve to, tako ljudi to ne znaju, da nisu. Ti američki auti 26. 7. imaju košnice samo na zadnjim točkovima, ogromni su, 2 tone su teški auti, ima samo doboš i to neke male doboše na zadnjim točkovima, znači nema ni košnice. Fabrički je tako pravljeno, mislim, strašno je to bilo, taj početak je takav. Da li ste morali nešto na ovim automobilima da modernizujete zbog praktičnosti, na primjer neki audio sistem, LED svetla ili tako nešto? Pa nisam uglavnom stavljao zato što LED svetlo je onako sasvim drugšije i onda ako bi to stavio čovjek, onda to više nije iz tog perioda. Mislim, uglavnom gledamo ono da bude što originalnije. Recimo Mercedes ima originalni radio, što je interesantno, to je lampaški radio, znači ima one cevi, moraš čekati da se zagreje pa onda počne da svira. Ali problem je opet što te talasne dužine sad više ne idu, to je bilo neki dugi talas i ne znam kakvi. Tako da to ne možeš da ga slušaš, mislim, to je tako bilo nekad. Kakva je percepcija ovih automobila u drugim zemljama, u inostranstvu? Da li ste možda čuli ili razgovarali sa nekim kolekcionarima, vlasnicima? Pa, mislim da ovdje u Srbiji se baš, to je nekako slabo, oldtimeri, recimo Mađari daleko više, uopšte prema tim starim stvarima, starinama, zgradama, željeznici, oni su to sve lepo čuvali, bore se za sve te kostime, sve to kad se ode u Mađarsku, onda baš bude lepo, onako, ljudi gledaju sa uživanjem i veći su, puni je više ljudi na tim skupovima. Ovdje kod nas nema neke zainteresovanosti, ali definitivno mladi ljudi nisu više kao mi što smo bili za te oldtimere, njih više privlače ovi novi auti koji imaju neku opremu, šta ja znam, sve to rade sami i na kraju, ne znam, u zadnje vreme vidim da i vozač ne treba, taksi sam te vozim bez vozača, tako da ne znam u čemu je suština. Ovdje imaš bar neko uživanje vožnje, a u budućnosti nećeš ni voziti auto. Sve je nešto virtuelno, znači i zato se dešavaju možda te tako nesreće, jer oni jure, znači unutra se ne čuje nikakva buka, sve je to mir, tišina, auto ide preko 200 i onda nemaju taj osjećaj, sve je nešto virtuelno, tako da. Da, prilagođeno je negde, da kažemo, tim nemačkim autoputevima, autobanovima, gdje postoje segmenti koji su bez ograničenja brzine. I onda oni tamo idu i po 250 i tako dalje. Sad onda isti ti takvi automobili na našim autoputevima koji su ograničeni na 130, dođu isto takvi jaki automobili i onda malo preteruju s tim brzinama. Mene pitaju, kažu da li ima klimu, pa kažem ima, pa onda on gleda pa kako, pa kaže ima malu klimu, pa kao šta vam to znači mala klima?
Pa kažem, rekao, vidiš, ja uzmem ovako, otvorim vrata, pošto su kontra, i onda fino se hladim, eto, i to mi mala klima, mislim, fino. Ovi se iznenađuju. Pa dobro. Sad, da li planirate da ove automobile predate jednog dana deci ili je ovo za vas neki lični projekat? Pa ja mislim da će to oni, ostaće to njima, pa oni će to, kako budu oni odlučili, mislim, ne znam, vole ih oni da ih voze i u početku nije bilo interesovanja, sad ih je zainteresovalo, jer osjetili su ipak da ima tu neki onako lep feeling i šta ja znam, kad se voziš i pojaviš s tim autom, ipak je to nešto što čovek u ovim vremenima onako malo daje snage ili kako da kažem, nije sve tako murno. Kad bi ovi automobili mogli da govore, šta bi oni rekli o svojim prošlim vlasnicima ili prethodnim? Pa ja ne znam koliko je ovaj auto prevezao ljudi kad je bio u Sivu, znači u vojsci je bio. Da. Koga je sve vozio, ali mogu da ti kažem da je volan original, znači nije se otopio, nije se pocepao, znači nije od plastike, nije od neke gume, nego je baš dobar. Tako da divim se kako su to nekad pravili, znači kvalitet je bio zavidan. Što se tiče održavanja ovih vozila, da li imate neki servis pouzdani kod kojega nosite ili vi sami održavate, kakva je to neka procedura? Pa imam drugare i tako, ovi uglavnom stari majstori kojih sve manje ima, oni jedini se razumeju. Mogu ti reći, evo, kupio sam nove gume na ovaj Mercedes. Vidim. I otišao sam kod njih i tamo su, rekao, aj kad sam kupio, hoću da mi podese optiku, pošto su nove gume i oni to stave, dva mladića tamo, jer to je bilo prije par godina. Kaže, mi imamo sve to digitalno, sve kompjuteri i sad on tamo gleda pa kaže, ja nemam program za ovaj vaš auto, ali mi ćemo to podesiti. Pa dobro, oni su to podesili, ja to vozim i ono nešto škripi kad je leto, stalno mi škripi, teško mi na volanu. Ja gledam, pa nisam vozio godinu dana, mene gume potrošene s jedne strane ćelave skoro. Nije dobro podešena prednjica. Ja odem kod nekog starog majstora ovde u gradu, mislim da više sad i ne radi. U Plitvičkoj, je li? U Plitvičkoj. Bio sam ja s Renaultom tamo. Čovek kad je video, on se krstio s nekim primitivnim tamo ručno nešto, kad je podesio auto, ide ku avion i škripi ništa. Znači, ne mogu da verujem. Eto, to ti je džabe tehnika ko nema znanja za te. To su neki drugi sistemi, ja ne znam. Jednostavni, ali ne mogu shvatiti mladi kako to radi. Da li kod ovih automobila, pošto su oni, eto, da kažemo, iz 50. godina, koristite neke posebne aditive za gorivo ili regularno točite ovako na pumpama? Kako? Pa točim, u Mercedesa neki put sipam malo dvotaktor zbog podmazivanja te Bosch pumpe. Pa i kod ovog sipam malo neki put taj dodatak zbog tih, pošto on ima te metalne vođice ventila, pa da zbog tog hlađenja nešto, ne znam, to utiče na nešto. Da, to su pričali kod Renaulta, je slična priča, da tamo nema ovih gumica ventila, nego običnima, da do duše ja nisam sipao, ali kažu da bi trebao taj aditiv za olovni benzin. To olovo nekako ga hladi, šta znam šta mu radi, nešto radi. Da. Kako pripremate ove automobile za zimsko čuvanje? Da li postoje neke posebne procedure oko pripremanja akumulatora, karoserije ili nešto slično? Pa ne. Ja stavim u garažu. Dobro, akumulator tu i tamo dopunim da je na toplom mestu, ali uglavnom ne, imaju antifriz jedan i drugi, tako da ništa posebno. Ne. Jedino što sipam to malo, oni su imali nisu koristili ta multigradna ulja, nego ona obična ulja. Eto, to uglavnom gledam da sipam ta 20-50, da su to kad se sabere, znači to je 35, neka 40, tako su neka stavljali. Ta gustina ulja je kod njih malo veća nego kod novih. Kod novih je to sasvim drugšije, pošto su silikonska i... Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i tebi što si me pozvao da pričamo. Dugo planiramo ovaj susret, ali eto. Ipak se desio, lep je dan. Spojile su se kockice, lep je dan. A dobro. Vidim da voliš aute, krenuo si dobrim putem, pa... Da, pa vidjet ćemo dokle ćemo stići. Hvala vam puno i nadam se da će u skorije vreme biti prilike da snimimo još neki od vaših oldtimera. Može. Kad god, eto, imaš prilike, ja sam za.
napravit ćemo još neke reportaže, pa nek ostane zapisano. Mislim da ih ljudi vide, stoje po garažama. Ima jako lepih tih auta koje ljudi ne vide, a stoje u nekim šupama, garažama. A interesantni su i oblici, svaki ima svoju neku priču, tako da je baš onako. To je bilo lepo da se prave ti auti, znači onda nije bio kompjuter, sve je rađeno ručno, pa su se sastajali na nekim, ne znam, raskrsnicima, pa su se upoređivali koji kakav auto ima, pa su čak i neke trke, ja znam, kad smo bili ovdje u Segedinu, imaju Mercedesove kočije, ima ih 5 sačuvane na svetu, to izgledaju kao kočije, kao seljačka kola i ima menjač sa, ne znam, 3-4 brzine gdje su zupčanici, nema ulju, nego i samo ovako sa tavatom podmaže i oni menjaju. I oni su vozili 500 km s tim kočijama. I čak su se nadmetali ko će brže da stigne i tako. Interesantno je. Od uvek je bila ta neka strast da se napravi bolji auto, manje troši, brže ide i tako. I onda su se kopirali, to je ovako kad pogledaš ima i onda je bilo kopiranje, ali daleko manje. A sad ovi novi auti pa oni se pravi u 2 cm, ne znam, pak treger ne sme da bude dužina, sve mu je zadano i sad da napraviš neki oblik, pa kad bi skinuo, ne znam, Kia, Hyundai i Volkswagen kad bi ih stavio, pa ja ne znam da li bi neko prepoznao da nema onaj znak, iako su isti. Da. Eto, u tom je ta neka razlika. Hvala puno, Stipane, što ste bili naš gost. Hvala i tebi.